Večeras je sada već grupa građana Najbolje za Pirot podnela izbornu listu koja se zove Najbolje za Pirot, odbranimo reke, odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović. Mi smo uspeli kao grupa građana za tri dana i pored svih tehničkih problema sa overama potpisa da skupimo i ja se večeras zahvaljujem zaista svim građanima koji su se potrudili da podrška našoj listi bude kompletna i da večeras budemo srećni i zadovoljni što možemo predati izbornu listu. Naša lista će imati 40 kandidata za odbornike i mi smo predali 1260 overenih potpisa birača.